Zdravo, nisam vas video. Dobrodošli u novu epizodu How to Survive Survival Edition. Ja ću vam pokazati danas koliki je idiot Dušan. Jedi go. Dušane, Molim. tvoji roditelji, Šta? ne sviđaš im se. Dušane, Čuti. izgledaš kao Snaško. Zašto ti pijem? Dajem otkaz, jedi. Znaš, a zašto se smijem kad se Dušane. ljutim? Dušane, Molim. ti možeš da daš otkaz. To je u redu. Dobro. Dobro. A to je u redu. Dobro. Mogu da verujem da je taj slepac otišao. A koga šiša? Pokazat ću vam kako se love irvasi danas. Zato što, kao što znate, Sibir je prepun irvasa. Zato što ovdje živi Deda Mraz. I da, ubit ću mu nekoliko irvasa, nije mi dano ništa za novu godinu, tako da. Slepac debeli. Da, irvasi su u stvari veoma komplikovana bića. Oni imaju emocije. I sada oni, pardon. Da, oni imaju memoriju, da, i emocije, ali lako se love, relativno lako. Sve što vam treba je, čekajte samo ovako, treba vam ove rukavice, Spider-Man, zato što svi irvasi imaju fetiš na Spider-mana, svi vole Spider-mana, ajde, on je jedini Marvelov heroj koji nije pičkica. U stvari jeste pičkica, ali da. I treba vam ovo. Čujete taj zvuk, on priziva irvase i kada mešate ovako glavom dugo, čućete zvackanje iz daljine. To znači da su irvasi tu i da će to da bude veoma dobro stvari. To će biti veoma dobar lov, zar ne? I sada ću ja da mešam glavom, a vi ćete čućete kako se odazivaju irvasi. Čekajte, možda trebam da ustanem. Irvasi se love isključivo badnjakom. Ulovio sam te. Daj mi masku. I sada na redu su Spider-Man rukavice. Izgleda da sam ga ubio. Da, mrtav je. Evo, flinčuje. Sada veoma važan lut. Samo mu oduzmite rogove. I masku. Da, to je važno. Ova maska vam daje plus 10% brzine, a rogovi 10% napad. To je veoma važno za život u šumi. Sada ću dati ovom stvaru CPR, zato što šta je to? Pokazuje mi srednji prst. To je znak života. Moram da mu dam CPR. CPR se irvasima daje samo maskom. To se ovako radi. U rame, zato što im se tu nalazi srce. Evo ti. Evo. Sada imam ljubimca irvasa. Eto. Nadam se da vam je ovo pomogao za život. On sada verovatno misli da ću ja da ga poštedim, ali treba mi meso, gladan sam. Da.
Da, vidite. To je samo ciklus života. Volim irvosko meso.